Sa željom da građanima dočara lepotu folklora, kulturno-umetničko društvo Mladost iz Kovina organizovalo je humanitarni dečiji festival folklora na letnjoj pozornici Centra za kulturu Kovin. Najlepšim igrama iz Srbije predstavili su se dečiji ansambli lokalnog društva kao i gostujuće društva Kud Grozd i Kud Laza Nančić iz Vršca, Kud Branko Radičević iz Uljme i Kud Đure Jakšić iz Pavliša. Brojna publika, mnogo najmlađih učesnika, šarolikost nošnji i tradicionalna muzika doprineli su jedinstvenoj atmosferi u Kovinu. Mi smo već treći put u Kovinu, ispostavili se da imamo jako dobru saradnju dugi niz godina sa vašim lokalnim Kudom. Dolazili smo već na festival Stari Lala i imamo jako lepa iskustva, nosimo iz Kovina. Pa volim da idem na koncerte i jako je zabavno i lepo je na koncertima baš. Igrali smo Crnoričje i sad ću da igramo Pčinju. Te inače koreografije često igramo i na nastupima i na koncertima i na takmičenjima. Ovdje atmosfera meni je prelepa. Ne znam za druge. Koncert je ujedno organizovan u znak podrške Vladimiru Vukotiću iz Mrmorka, koji se trenutno nalazi u teškom zdravstvenom stanju. Humanitarnu akciju podržali su brojni sugrađani, članovi humanitarne organizacije Kovin Humano Srce i Crveni krst Kovin. Meštani Mrmorka su pokrenuli jednu humanitarnu akciju koja se nastavila, danima traje, ljudi prodaju šta imaju i bukvalno ono med, sir, prave kolače. Jednu humanitarnu akciju pokrenula i medicinska škola čije je učenik njegova ćerka Vladimirova. Evo, tome se priključilo i kulturno-umetničko društvo Mladost iz Kovina. Svima se zahvaljujemo, nadamo se lepim vestima. Naročitu pažnju ove večeri privukli su članovi dečijeg ansambla kulturno-umetničkog društva iz Kovina, koji su ovog maja ostvarili ogroman uspeh osvojivši prvo mesto na festivalu Zlatni opanak u Valjevu. Događaj je podržala turistička organizacija opštine Kovin.